nastavku nam se pridružuje jedan muzičar, pa sa glumačkim i voditeljskim iskustvom. Znači, kolega praktično, Danilovi moji. Aj Tamarin. Aj Tamarin. I sada... Ovde Bojan Cvjetićanin, frontman slovenačke grupe Joker Out među nama. Dobro nam došao. Bolje vas našao, hvala što ste me zvali. Nemo, baš mi je drago što si ovde. Znaš kako se to nama sad uklopilo? Evo vidiš, Tamara je glumica. Znam. Sticajem okolnosti, ona nam je sada ovde kao najpopularnija pevačica narodne muzike i ona je za nas Silvana Armenulić, dakle voli da peva, ili možda i ne voli toliko, ali svakako peva. Voli, voli sad. Volim, ali ne pred punom kafanom. Ali redovno peva pred punim kafanama, novi deo karijere. A ti si u stvari i pevač, i glumac, i voditelj, je li tako? Pomalo. Pomalo. Znači, kolege smo svi zajedno. Kolege smo, znači, mi smo zapravo... Mi pevamo u kancelariji. Mi pevamo u kancelariji. Šta smo, svi glumci, pevači ili smo svi... Pa mi smo samo pevači. Boga me, sam glumio u Žigosanima. Sad, kako mi glumačko iskustvo tvoje bilo, Bojana? Ajde, to ja da se... Pa, ja sam glumio u dve serije i uvek su me kastovali za lika koji je jako sličan meni, tako da nisam baš morao toliko da glumim. Zato je moje glumačko iskustvo, recimo, da malo onako mešani su mi osjećaji. Voleo bi jednom da probam da glumim nešto što je totalno kontra mene. Ali uživao sam, svakako uživao sam, ali moram da kažem da sam se u poslednje dve godine stvarno našao u muzici i želim da se time bavim, tako da pogotovo sad kad je neki moment kad moramo da maksimalno radimo na tome da pokušamo da izađemo izvan granice Slovenije i Balkana, moram da se predam tome 100%. Svakako ste vi izašli iz granica Slovenije i Balkana. Evo sad gledamo te momente. Ja ne znam, jesi ti svesna koliko si ti oduševio ljude ovde u Srbiji, koliko je ljudi glasalo za vas i podržavalo vas na Eurosongu. A kakve su ovo uspomene za tebe? Pa, maksimalno pozitivne. Iskreno, Eurovizija je bila 6 meseci naših života koje nikad nećemo zaboraviti. Upoznali smo toliko krasnih ljudi, napravili neka nova prijateljstva. Ogromno nove inspiracije sam dobio za kreiranje muzike. Ne bih to ponovio, to sam već jednom rekao Danilu. A što je, previše posla ili šta je? Ne, nije previše posla, ali Eurovizija je najspecifičniji možda muzički festival. Tu predstavljaš 3 minute nekog nastupa, niti ne zastupaš sebe kao artist, tu diskografija nema toliko veze i pre svega takmičiš se. Muzičari nismo takmičari, nego to radimo zato da se nekako sami sebe ispopunjavamo, tako da srećan sam jako što smo to uradili. Dobili smo ogromno neke nove publike, pokazali smo Sloveniju ove godine u pozitivnom svetlu. Apsolutno, da. A to više od toga ne bi mogli da uradimo, tako da eto. Koliko ti uopšte pratiš Euroviziju? Sad ove godine kod nas je bilo zbog svih dešavanja negde Eurovizija u drugom planu, ali inače, kao mala... Prošle godine sam se prisetila kako sam nekada pratila. Dugi niz godina nešto to onako. Znam ko je naš predstavnik, ko je pobednik i malo šta uhvatim. Ali prošle godine baš volim što smo sedeli i gledali. To su bila kućna okupljanja, gleda se Eurovizija. Kao nekada. Kao nekada, da. I stvarno je lepo, mislim. To je kada imaš dobrog. Koliko bi još Majo ti puta glasove čitala kod nas? Brojali smo jedan dan. Jesmo li, ja sam zaboravila. Jesam nekoliko puta dobro, ali to je stvarno. Ja razumijem potpuno Bojana kad priča o tome. To je toliko ozbiljno i nekako sve je vrlo isplanirano. Ja tebe razumijem kada tvoj umetnik se nije mu baš prelepo u svemu tome. Pa mislim, nastup je isplaniran. Ja jednu stvar koju obožavam u tome što radimo je da nikad ne znam šta će izaći iz mene u nekom trenutku, a tu sam znao u svakom trenutku jako dobro šta će izaći iz mene i moraš da uradiš sve maksimalno dobro, znaš da te gleda 180 miliona ljudi i da će snimka ostati na internetu za uvek, tako da kao ne budi nervozan, ne budi nervozan. Ponašaj se. Ponašaj se, da. Da li si nervozan kada vidiš juče 10 miliona preslušavanja? Je li ima toliko? 10 miliona na Spotify-u za 3 meseca, 3 nedelje i 3 dana. Stvarno, svaka čast. Svaka čast. Da. Onako, bez opterećenja. Ne, to moram reći da sam, jako sam ponosan na taj rezultat. Naime, Carpe Diem je najstreamovanija pesma u slovenačkom jeziku ikad.
Tako da... Pa svaka čast, pa vi ste baš rekord onda zakucali, jel? Pa evo, jedan rekord imamo sad. Da, odmah za početak. Za početak. Ne, ali nije ni čudo, kakva je pesma i koliko je vesela i koliko je nekako hitična, zaista. Ja sam 15. avgusta, bože avgusta, juna na Beer Fest. Jesi juna ili si augusta? Ja. Ja mislim da si ti na Beer Festu 15. augusta. Je augusta ili juna? Kada? Kada je Danilo na Beer Festu? Pa juna. Juna. Mislim, ja sam juna sa Danilo na Beer Festu. Danilo ima posle juna. Ne, mene zbunjuje jer je on ovo pisao. Tako da ja ne znam. Znači, ti si sa svojim... Ne zbuniš me sad. Ti si, znači, sa svojim bendom 15. juna ovde na Beer Festu. Ali evo, izgleda se vraćamo za Danila. Možda nas vratiš i u augustu. E, dobro, a znaš kako, to je ogromno i to je toliko puno ljudi, ne sad da ti pravim pritisak. Jeste uzbuđeni što ćete svirati u Beogradu? Pa uzbuđeni smo, to je naš prvi koncert u Beogradu, ali ovako ću reći, manje nego što je prostor i manje nego što je ljudi, veći je osjećaj uzbuđenja, zato jer tad imaš taj privatni kontakt sa ljudima i tad imaš osjećaj da si sa ljudima u prostoru. A ovako kad dođeš na binu gde stoji ispred tebe, ne znam, hiljade i hiljade ljudi, teško dobiti taj neki direktni kontakt. Pogotovo kad nisi, ne znam, pevač kog pesme svi znaju i pevaju s tobom. Za nas će to sigurno biti nekih prvih par redova će nešto znati i sudjelovati, a ostalo kao baš me briga, idem na kokice i pivo. Ali sve u svemu super, da. To je ono zašto je glumcima najteže kad u nekom manjem društvu, kao je nešto imitire, glumac kaže nešto. Kaže nešto smešno. Puna sala, druga priča, ti ne znaš, tu je neka publika i ti si... Ona je odličan imitator. Mogu ćeš da sad nešto? Da, neću sad, ali jesi. A šteta da smo spremili, na primer. Da, spremna. Ali kažem, uvek je stvarno teže za manje ljudi igrati i nastupati, jer kao to je to, a ovo ti je... Publika. Publika, da. I more jedno. I sad, hoće li biti harmonika na Beer Fest? Sa nama, da. Kako te pogledao? Sa nama neće, jedino ako imaš neki plan. Pa imamo ovaj plan. Ili ako imaš neku želju možda. Imamo želju, hajde da čujemo ovaj muzičku želju. Ajde. Da, to je i moj maksimum, inače. Ali možda i divan uvod u ovaj beogradski nastup, jel? Ponesi ti ovde harmoniku. Poneću harmoniku. Ako vidi. Negoduju, ti samo izvadi harmoniku. Ne, ali čekaj, da nama Bojan malo objasni odakle si ti. Ti u stvari vodiš poreklo iz ovih naših krajeva. Joj, to je sad... Komplikovano. Baš je komplikovano. Da, pa uvek je komplikovano. Ali ajmo, imamo minut. Ja sam rođen u Ljubljani. Moja mama je pola Banjalučanka, pola Lebančanka. Ajoj. A moj otac je... Pa šta ja znam kako bi rekao, i pola iz Ličkog Petrovog sela, iz Slovenije, iz Hrvatske, i rođen u Bihaću, tako da teško bi... Dobro, to je prelepo. Sve zajedno je jedan miks fenomenalno. Da. Dobro, znači, ti gde god dođeš, svaki voditelj može da ti kaže ti si naš. I moram da kažem da mi je to toliko stresno, zato jer ja inače pričam jekavicu, Banja Lučki najviše pričam, zato jer tamo sam i najviše vremena proveo kod bake. Juče sam bio u Banja Luci, igrao sam se sa psima i spavao i jeo. Baš mi je bilo fino inače. Tako da kod god dođem na svaku televiziju, onda moram da budem neki kameleon, jer mi glava jednostavno ne da da pričam. Recimo, kad radim za Sarajevsku televiziju, ne mogu da pričam u jekavici, a ovdje kad dođem, mozak mi ne da da pričam u jekavici. I lepo i jekavski, onda se u redu. A gde, dobro, pretpostavljam na slovenačko mi je najprirodniji? Pa, slovenački mi je najprirodniji, da. Ali slovenački je ekavica, tako da... Mi bismo bili kao Andrija Milošević, plivao... Plivao, ribao, imao pelao, da. I samo za kraj, Tamara, a vi ste koji blok? 32? 37. blok. 37. Znam kad smo već pričao o poreklu, da zaokružim. Pa Tamara je iz bloka 30. Svi zade. Mnogo uža priča jedna. Da. Znači, 15. jun. 15. jun, da budemo vrlo jasni, Beer Fest i da vam se zahvalimo. Mnogo nam je lepo bilo zajedno danas. Hvala vam. Želim da vam ovako bude i svaki sljedeći put. Hvala ti, to su nam najlepše želje, moram da ti kažem. Bolje ćemo se pripremiti što se tiče datuma. Pa dobro. U redu je. I hvala vam, moram da kažem, vi ste mi prvi intervju za srpske televizije i uživo i preko videa. A svaki put kad ste me ulovili preko videa, bio sam
ono, posle žurke zaboravio da imam intervju, ne naspavan, grozan, sad kao da su me krave žvakale, tako da. Ovo je popravno. U jutarnjem programu. Moram reći da se to uspešno. Zato ja ne idem. Nemoj čućete Nevena. Nadrljala si. Hvala, hvala puno, upozoravaju nas, moramo da završavamo. Danilo. Toliko od nas za danas. Sutra smo sa vama također zajedno. Jesmo. Od 17.30. Prijetno, ostanite uz Novu svakako.